сам знао, треба буде на степеницама. Само, момерат, дама неће чути свирку, а ја би тео на уво, оно не знам. Шта је ово, а? Шта? Шта? Šta sam vas učio prošle nedelje kad sam vas vežbao kako ćete glumiti? Pa nemojte mi šapućete, vata vas samo ovaj moj mikrofon. Šta je ovo? Sambura. Izvinite, loše sam postavio pitanje. Nisam mislio šta je ovo što se vidi, nego šta je ovo što se čuje. Ivane, si ti bio kad sam rekao da mi se kamermani ne unose u lice? Jesam, ali on nije bio, kamermani nije bio. Nije se unose u lice, nego u tamburica. Ajde ponov, vidio. Slušajte, jeste zvuk, sve je zvuk, i ovo je zvuk. Aj sredite se, aj pogađajte još malo. Šta je ovo? Ajde, sekite se, mučite tom glavom, pa nemojte da davite. Muzika blizu, ajde još bliže. Muzika, jeste. Šta je ovo? Pesma blizu, ajde. Nije. Pesma, nego uvod u pesmu. Koji ide ovako. Kocka do kocke, kockica. Kroz prostor i kroz vreme. I uvek nova. Nećemo celo, idemo onaj glavni deo, ali nemojte pljeskate da mogu se čuju reči. Nemojte pljeskate, nego samo zinite. Svi, i to ovako jako. Ta-ta-ta-tira! Ta-ta-ta-tira! Zini! Ta-ta-ta-tira! Ta-ta-ta-tira! Bomba! Je li to bomba? Vodka, dokoče! Vodkica! Pa dobro! Dobro, drugari! Pa zdravo! Pa kako ste? E, baš me briga! Ne, kako baš briga? Baš mi je drago što ste dobro, nego da li ste vi blago meni dobri? E, ako ste nedobri, onda ćemo da napravimo sada jednu ozbiljnu priču i moram da vam sredim da budete dobri. Budete dobri, budete najbolji. I zato ćemo prvo malo se razbrnemo, da se upoznamo. Ja se zovem Branko, to svi znate, je li tako? Ko sam ja, Branko? Kockica. Eto, vi znate moje ime, ja ne znam vaše, zato ajde da se upoznamo. Izvinjavam se, ne mogu da se upoznam sa svakim posebno. Upoznat ćemo se svi zajedno. Aj, pruži ruku, ja sam Branko, a ti? Da čujem. Kaži, pruži ruku i reci ime. Ja sam Branko. Drago mi je, milo mi je. Milo mi je, drago mi je. Drago mi je, milo mi je. Milo mi je, drago mi je. Drago mi je. Eto, viš, viš kako bolja atmosfera kad smo se upoznali sam ovaj... Nisam čuo, kako se ti zoveš? Petar. Lepo ime Petar. Nije lepo ko Branko, Branko je najlepše ime. Ne zato što se ja zovem Branko, ne, nego prirodno najlepše. E se neko ovde zove Branko? Nema Branko. Ima Branko, neću da se javim. Ima Branko asistent, reći, on se ne računa. Ovo je moj Bane, on je Branko. Ali ima neka Brankica? O, katastrofa. Pove mami, vaše mami i tate nisu gledale kockicu kad su bili mali. A ti kako se ti zoveš? Miloš. Lepo ime. Blaže. Lepo ime. Milana. Grozno ime. Ozbiljno ste, pa čekaj, stani, molim. Pa prestanite, pljeskate, pa mogu da radim. Nisam ja Ivan Ivanović, ja sam Branko Brankić. Ozbiljno te pitam, ženska glava, kako se zoveš? Ozbiljno, Milana. Grozno. A ti? Jelena. Bljak! Ko moja tašta, evo! A ti kako se zoveš? Edina. E, ljudi, molim vas, o čemu se ovde radi? Ovo je strašno. Ovo je tiha jeza, molim vas. O čemu se ovde radi? Zašto siroti dečaci imaju lepa imena, a devojčice ružna? Zašto? Pa nemam pojma. Naravno, to je lep odgovor. Zašto? Zato što su oni lepši pol. A, lepši pol, zbog pola! Pa to je normalno za ovu emisiju da su polovi u pitanju. Jeste vi mene nekad videli tamo unutra u onom televizoru?
Jeste primetili da Branko sve zna? Da. E, pa ja znam i odgovor na ovo strašno pitanje. Ti si bio u pravu zato što su devojčice lepe. Šta će njima lepo ime kad su takve lepotice? Pa evo samo na primjer. Evo samo na primjer, pogledaj. Pogledajte ovu lepoticu. Samo na primjer, dođu ovdje kod reflektora. Dođu vama. Pogledajte! Pogledajte ovu divnu kosu. Kad ste vidjeli ovakvu kosu? Kada? Kada ste vidjeli ovakvu frizuru? Nikada. Ili samo, na primjer, ne samo na primjer, pogledajte ovu lepoticu. Pogledajte, molim vas. Pogledajte ove divne oči. Pogledajte oči. Kad ste vidjeli ovako oko? Kada? Kada? Nikada niste vidjeli ovako oko. Ili samo, na primjer, kad ste vidjeli ovako divne čizmice. Kad ste vidjeli... Ma nemoj dižeš noge, ženo, ni ovo dečije pozorište. Čizmice. A nemoj. Nemoj skidaš čizmice, možda imaš pocepane čarapice. A pogledajte, molim vas, na šta siroti dečaci lič. Normalno je da moraju da imaju lepo imena. Pogledajte te uši. Pogledaj one uši. Vidi one uši. To nisu uši, to su krila. A vidi onaj nos tamo, ono nije nos, ono je babura. A frizure, majko moja. Majko moja paranoja. Pogledaj onu frizuru. Ma ne, šta to, pogledajte Ivanovu frizuru. Slušajte, imam malo, mali tajn treba, želim svašta da vas naučim. Ovo nije frizura, ovo je gnezdo. Ne, šta, ma šta gnezdo, ja se izvinjam, tu se ni vrabac ne bi pokakio. O, pardon. Imam još nešto. Da, važno da ti imaš lepo ime, da. A ja, kad se delila ta lepota, nisam prošao baš Bog zna kako. Pogledajte moje uši. A bile su tolke i kad sam imao 4 godine. Pa sad ti zamisli, ovolicna glava, a ovolike uši. Zato sam morao da dobijem lepo ime Branko. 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 Stvarno si zanimljiv je. Dobar, lepo ti ime to, Branko, ali ti je još lepši nadimak Kockica. I nas sve ovde, naročito ove što ima 7 godina, nostalgično vraća u detinjstvo, znaš. Pa dobro, mene vraća u detinjstvo. Što su ti ovi su neozbiljni. Ja se strašno pripremao za ovu emisiju, baš mnogo. I svašta sam naučio o tebi i išao na tvoj sajt, normalno. I vidio sam da tamo piše da si glumac, voditelj, reditelj, pisac, pevač, hitmaker, pozorište maker, brodograditelj, moreplovac, gusar ponekad. Ja sam nešto propustio? Propustio si, da. Nisi rekao da sam workaholic, ali to tamo ni ne piše. Znaš, to su oni što, znaš, ne alkoholik, nego... Ja ni ne znam što je alkoholik. O radu, radoholičar. Radoholičar. Radoholičar sam to, ali to ne govori šta sam ja, nego o tome kakav sam ja. A to što sam ja je sve u redu što si ti pročitao sa sajta, samo... Ne verujem da to... Šta da ti kažem, nisam propustio. Propustio sam ovo, da ovo kakav sam, ali sumnjam da to publiku interese. I uvijek ovakve... Sigurno ih zanima kako si postupio. Ne, slušaj, ti vrste... Slušaj, ti si nekonvencionalan tip. I ne dam ti da mi postavljaš ta pitanja, ono, biografska, kao, na primjer, kako sam postao glumac, pa... Pa dobro, čekaj, evo, tata ti je bio glumac, a znaš kako kaže naš narod, Iver, ne pada daleko od klada. Upravo je mog oca nazvao kladom. Dobro da mi je rekao, mator i panj. To je uvreda. A to da si ti mladi Iver. Ja sam Iverak. Mislim, stvarno, sad da ne pravimo anketu, ali mislim, koga to sad zanima, šta sam ja, kako...
kako sam počeo da glumim, pa onda šta sam glumio pre Kockića? Čekaj, ja znam da si glumio Hamleta, i to u Njujorku, i to na engleskom. Oh! Istina? To be or not to be, there's a question. Whether it is nobler in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune, or to take arms against the sea of trouble and by opposing end them. Dobro, to bilo davno, tad je engleski bio drugačiji. Dobro, okej, okej. Igrao si. Čekaj, igrao si okovanog Prometeja, Eskilog. Tako je? Eskil, stavno. Jesi na starom grčkom to glumio? Kako si pogodio? Pa ti si stavio. Efharistopara, kaloen, daksi, starogrčki, starogrčki, nego... Nego šta, nego starogrčki. Vidiš kako sam se dobro spremio, sve znam, da ti kažem. Sve znaš samo... Čekaj, pitanje možda za mene. Pa ne, mislim, baš, ako stvarno misliš da sve znaš, baš, ajde mi reci onda... Kad je Kockica, znaš, šta sam glumio pre Kockice, ali koliko dugo sam snimao Kockicu? Preko 20 godina. Tačno. Koliko je snimljeno epizoda? Snimljeno je... Čekajte, kviz ima 10 pitanja, treba da odgovori na 9. Onda dobije aplauz. Snimljeno je preko 250. Aplauz, tačno. 250, Kockica, sad sada te pitan teško. Koliko sam brodova napravio? 4 katamarane. Tačno, šta je to katamarane? To je dupla jedrilica sa 2 trupa. A koliko sam komada napisao pozorišnik? 44. Koliko je Šekspir napisao? 33. Koliko imam godina? Pa to ni milicija ne zna. Tačno, priznaću. Pa ću znam... 82. Ali se dobro držim za svoje godine. Izgledaš odlično, bro. Izgledaš odlično. Pa bolje da imam 80, ja se držim kod imam 6 banke, nego da imam 6 banke. Najbolje ti neko drugi drži kao da imaš 40. Najbolje da me nekolike držem, to je u redu. Mogu ja tebi postaviti da pitanje? Samo nemoj iz računa, može. Pa dobro, malo je račun, ali bit će ti lako, ja mislim. Koliko godina postoje pozdraži štance puža? To ti reci. 35 godina u aprilu ove godine. Bravo. Ali, bila je visina. Svaka čak. Možemo pređemo na nekonvencionalna pitanja. Možemo, ajde. Sada može i iz računa, ako baš insistiraš. Evo, ko će koga šta da pita? Pa ti si pitač. Ajde, ja sam pitač ovdje. Mada mi, kako se rekao, nekonvencionalni pitač sam ja. Dobro, sad bi šalim. To ne bi umeo da ponovim tu reč nikada. Nekonvencionalni propije. Mi imamo te govorne vežbe, znaš, pa imate vi glumce, ne znaš. Što sam teo da te pitam, zaista nekome za ceo život mu prođe, ima jedno zanimanje, ti imaš ovih nekih 8-9. Na sajcu ću se vidjeti. Koliko sam nabrojao, ali ipak, da li ti je gluma broj 1? Stoji kao broj 1 na sajcu. Pazi, jeste mi gluma broj 1. I sad onda, evo, pazite kako je to bilo kad sam ja bio mali. Pa moj tata je bio glumac i sve to. Gluma mi je, da, najglavnija, svi i svi, i stvarno ja jesam glumac, ali to mi je nekako pod kategorija. Znači, ima tu važnija stvar. Evo, početak jednog pozorišnog komada iz Puža govori o tome šta sam ja. Ja sam bio nekoj premijeri, u svetu postoji jedno carstvo, to? Ne znam da li je to ili je Pipik Čarapa, ali izlazim pred zavesu i kažem poštovana publiko, draga deco, velika i mala, ja sam Branko, to sad moram već više da govorim, ne znaju ime sva deca. Da, dobro, mlađe ne znaju. Ne znaju, bebe. Ja sam Branko, ja sam glumac, pozorišni glumac i pozorišni psiholog. Ne, ovaj psihijatar, ne, pedijatar, nije, pedikir, nego ja, drugari, pomagajte, pedagog, sporiste, što su refleksi, pedagog. Ivanović Poloteška. Znači, to je ono, podkategorija gluma, ja sam učitelj. Učitelj, stvarno. Da, pozorišni učitelj, zato što kroz pozorište decu i odrasle uvek nešto naučim. To za odrasle sam teo te pitam, pošto ja stvarno često vodim moju čerku tamo na... Pa video sam, ti stalno telefoniraš. Ma nemoj, video sam te, šalješ poruke, uopšte ne gledaš. Ja, jelo, došao Ivana. Ne su ono, jo, končo. To je Twitter, nisu to poruke, znaš. Ali, htio sam ti, piše tamo u pozorištu, kaže... Predstave su isključivo za decu i odrasle. I zaista mi odrasli se stvarno uvijek dobro provedemo tamo. Dobro, mislim, to je u redu, ali reč provod je za nijansu neadekvatna, zato što ti si malo otrovan
svojim šaljivim šovom koji je izuzetno šaljiv. Stvarno misliš da je šaljiv? Ma da, i drugo ti radiš sa ljudima koji već sve znaju. Radim sa decom, moram nešto uvek da ih naučim. Ti ovdje ne učiš nikog ništa i nema potrebe. Pa učio sam jednu devojku nešto nije znala, ali dobro, to je sad. Ma da, da. S vremena na vreme se desi, ali ti podučavaš u pozorištu. Ja stalno podučavam. Pa da, imaš neki primjer konkretan. Kao pedagog i to, ali mora kroz smeh. Uvek kroz smeh. Mora kroz smeh ili... Znači ti mešaš smešno i poučno. Pa da, to je vrlo bitno, to je kao kukavica jaje. Deci, ne možeš samo da pričaš o to, uradi ovo, radi ono i ne slušajte. Nego mora smešno, pa evo, na primjer, Laza materina maza. Je to? To je dobra predstava, da, jeste. Je sad, sigurno. Laza materina maza, pa to je predstava da crkneš od smeha. Laza je ono, mislim, komedija. Toliko je razmažen da on dovedu dresere, da dresiraju njega. Znači, jedna vrsta vaspitanja je kao dresature pasa, znači. A on onda dresira dresere, pa dresira mamu i tatu i onda su, znaš, i smejurija. Ali, pošto je tako jako nevaljavala i sebično sve mora bude po njegovom, drugari ga napuštaju, na kraju ostaje sam i roditelji mu kidnapuju kidnaperi koji su došli da ga... Nije bitno, on ostaje sam zato što je sebičan, sad ja to učim decu. I sad više nije smešno. Aha. Kako deče predstavlja? I on peva tužnu pesmu. To sam naučio u Grčkoj kad sam glumio Prometeja. Aha. Grci u starim grčkim tragedijama na kraju imaju da se digne emocija, imaju tužnu pesmu. Opa. E sad ja nisam tu na ono... Cimeroni, Cimeroni, ne to, nego bluz. Laza peva bluz jer je već velik dečko i to peva u gitaru sa dva vrata. Što dva vrata, zašto? Pa on mora da, on ima dva mobilna. A zašto ne? Sve ima, ima jedan mobilni za levo, drugi za desnu, ima dva bicikla, jedan za levo, drugi za desnu nogu. Ima dve glave. Znači, ima dve glave. Da. I dva vrata za... Dobro, to djadi. I naravno ima dve. Dobro. I peva bluz. I gotovo. On ovako sam top na njega. I tužan odlazi. I onda ja uđem u taj top. To mi zovemo top. To je onaj svetlosni krug. I kažem publici. Laza je... Sad to vama pričam. Ne mogu njemu da pričam kao svoj publici. Laza je tako prerazmažen da tu ne može se pomogne više. I to je strašno. A sličan slučaj je i sa vama. Kažem onoj deci, publici, ba, vi ne, vi ste fini. Oni moji tamo deca, razmaženi. Jer i vi ste prilično razmaženi, kažem ja njima. To znam po tome što sam vas ja lično razmazio. Zato što u Pužu se svaka predstava završava veselo. E pa ova neće. Neću više da vas mazim, jer ti koji decu preterano maze moraju već jednom da prestanu. I zato ova Lazina priča ne može da ima veseli kraj, kažem ja njima. I? I kraj, gotovo je, nema više. Idite kući, doviđenja. E sad pazite. Svarno tako gažeš. Ali to je ta fora, komedija i sad pouka. I ono, a ne, to... Prvo je mrtva tišina i ništa. Ja kažem, ej, kraj. Ne, rojitelji od muske ne došli. Kraj, onda, pošto mi ne veruju, sede ovako i... Kao smeškuju se. A onda je, pošto je stvarno kraj. Ja onda kažem, gasi reflektore, pali salu. I sad... To kad bi ovdje izvrili kako to jadno izgleda. Znači, kad se upale ona mala smetalica, pogleda se od jedan potom... Uvi se, šta je stvarno? Ćao, nema više, nema više, idite kući, čao, kraj, kraj, kraj! I onda ja to malo isprovociram ako treba, ali uglavnom neki klinja drekne. Ne, ja kraj! I šta radiš onda? I onda... Onda prihvate svi, ja kažem, dobro, ajde, i izvedemo veselu pesmu i eto tako. Ali ta kombinacija je bitna. Možda bi i ti mogao neki pouk, stvarno, ako je to. Ja uglavnom ovdje mešam smešno i nesmešno. I to stavim dvije trećine nesmešnog i jednu trećinu smešnog. I ništa ih nisam naučio. Skromnost je vrlina. Dvije trećine nesmešno. To je dobro. Pa to je skromnost. Ali ima jedna dobra stvar koju vi ne znate. Ja sam bio pozorištanstvo Puž. Gost u jednoj predstavi. Pa ako se slažeš da pogledamo kako to izgledalo. Stvarno, deca dobacaju sve i svašta, majke. Neki su bacili cigle, to nismo snimili. Ali da vidite šta imamo od snimka iz Puža. Može? Ti nisi Barba Mića! Normalno da nisam.
Ti si slipa tuljak! Ma nisam slipa tuljak. Tako me zove ona žuta veštica što plaši djecu pesmi. Jaaa! Djeco Branko nema pojma. Molim vas, recite mu ko sam ja. Molim, izrecite. A? Ko je? Ivan! Branko Ivan Ivanović, taj sam ja. Jao, Ivane, izvini. Taj sam ja. Nisam te prepoznao, obrijao si brkove. Da. Je li, barba Ivane, jesi ti ovdje došao kao možda barba Mićin zamjenik? Jesi. Pa onda si pravi zamjenik i ti si izgleda malo obluveo. Pitam, da li si glup? Ja glup! Reci to još jednom ako sluši. E, ajde sada da mu drepnemo uvo. Ako ste primetili na televiziji, on je naglo uvek ima ovde aparat za slušaj, slušni aparat. Ajde da mu drepnemo. Barba Miću, ti si gluvar. Barba mi i... Barba Ivane, ti si sad. Barba Ivane, izvini što ću ovo ti kažem, znam da se to prvim oficirima ne govori, ali šta ću kada ništa ne kapiraš, stvarno si glup. Ja glup! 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 Ja glup! Znate šta da vam kažem nešto? Vi ste glupi, ali ništa ne slušate Barba Miću. Ja, drugari, spasavajte. Ušeni ste glupi. Recite Barba Ivanu, gusari nisu glupi. Sad. Gusari nisu glupi! A dobro, ako niste glupi, recite šta hoćete. Pa onda nam kupi bicikl. Da kažeš Barba Mići da nam kupi bicikl. Da imaš oni zime, znaš što imamo, ima pedala. Pedala? A sandale, pa kupit će Barba Mića, sandale, pa nije. Drugari, spasavajte. Da vam kupi. Recite, gusari hoće bicikl. Gusari hoće bicikl! Hoćete bicikl? Pa reći će vam Barba Mići, kupit će vam bicikl. Ali, samo ako vi poslušate Barba Miću i kupite njemu novinu. Može, brate? A? Si! Novine bicikl! Novine bicikl! Sad... Jedino nisam shvatio zašto su me u predstavi zvali Baba Ivan. To mi jedino nije jasno, ali dobro. Kad smo kod babi, ima jedna jako zanimljiva anegdota iz pozorištanca Pušt, kao što ili deca svašta dobacuju. Ali ima jedna zanimljiva anegdota vezana za jednu babu i za predstavu koju igra na tokom bombardovanja. Ne moram ovdje da ispričam sve što sam ti ispričao iz svog života. Pa dobro, ovo za babu je zanimljivo. Pa dobro, ali to je samo smešno, nema pouke. Pa dobro, evo, ispričaj nešto... Jedna, samo, ostalo sve mora bude pouke. Evo, za promenu ispričaj nešto smešno. Bombardovanje. Smešno. Smešno. Poučno. Ja, bre. Bombardovanje je bilo poučno. Pa naučili smo, ne. I mi smo davali predstave svakoga dana, besplatno. Bilo je krcato, ne zato što je besplatno, narod je stvarno... Svi smo bili odlepili. Morali su da rezervišu karte. Moraš da rezervišeš besplatno, ali ne znaš šta će s ljudima. Kažeš, niste rezervisani. I sve je to bilo u redu. Nije bilo struje često. Na ovoj predstavi koju ću sada da ispričam anegdotu, nije bilo struje, ali mi, Puž Mučenik, ima neke prozore ogromne kroz koje nam zimi duva. E, tada smo ih sve otvorili, radili smo pri dnevnom svetlu. I tako i u sred kolonada zasvira Šizela. Sirena. I sad ono... Pa deca ne znaju. Ovde ovi su mali, oni ne znaju. Ne znaju. To je sirena Šizela kad svira, onda znači svi moraju da idu u sklonište. Poučno. Svi u sklonište. Međutim, mi glumci oćemo u sklonište, ali mora prvo ode publika na deset prvi. Kapetan broda da prvi ode. Nismo mi Italijani, mi smo Srbi. Tako je. I mi glumimo dolje, publika vidi, mi glumimo, ništa, švimo dolje. Ja, jedna gospođa, baš bila sa strane ponapred, pa dobro osvetljena, baš ispod prozora i vidi se ono, gospođa ustala, uhvatila dete za ruku i huče ga i tek čuješ klinca. Kaže, sedi bre, pa ne, sedi baba, nemoj da si smrad!
Dobro, eto, čekaj, sela ili otišla? Sela! Sela je baba. Sela, sela je baba. Evo, vidiš ti. Evo. Znači, opet poučno, vidiš. Ali, pazi, vidiš ti kako smešno bolje prolazi. Smešno uvek bolje prolazi, da. Nego ja ne umem da ispričam ništa smešno, pa onda... Moram... Ja, ali ja čak radim ove ozbiljnije stvari nego što su pouke. I tu imam jednu predstavu koja je moj najbolji komad i koja... Ovo je onako, mislim, baš je mrak. Aleksa u zemlji čuda. Ti svašta vidim, a vidim ja sebe tamo s onim tvojim Twitterom. Twitter i ti vidim te svaki čas. Aleksa u zemlji čuda, pazi kako počinje. Isto ja izađem pred Zajosiju. Draga deco moja velika i mala, ja sam Branko, glumac. Svi mislite da sam glumac zato što deco zasmejavam, ali sad ću da vam ispričam nešto jako ozbiljno. I zato načuljite svi uši ovako i svi načuljite uši. Ajde, načuljite i vi uši. Ajde, evo vidiš, to su moja deca. A onda... A onda... Da pokvarim ozbiljnost, dreknem nekoj devojčici u prvom redu. O, ma načuli uši, ženo! Znači, onda kaže, ja žena. Nisam ja žena, znači, onda je sad to smešno. Načuli uši, slušaj, ovako. Svi mi živimo, to je sad monolog, znači. Nije stand-up monolog, nego je sit-down monolog. Sit-down, sad je sit-down monolog, da. Sad je sit-down, znači. Svi mi živimo malo u snu, malo na javi. To znamo. Ali ne znamo tačno zašto živimo. To kažeš deci. Pazi, kad kažem, ne znam, na početku izađenja, ne znamo zašto živimo, roditelji oko, što ovo radi? Priča deci zašto živimo. Kažem, u stvari, ne znate vi, ja znam. A sad je malo roditelja lakše, daš normalno da deca da znam. Ja znam, ispričao mi je jedan čikasanko, on dolazi noću u snove piscima za decu i priča im šta se dogodilo u jednoj zemlji čuda, koja se zove Čudilebon, posle ujutru to pisci zapišu i tako nastaju bajke. Naravno, ne pričam ovako brzo, pošto je da deca malo to sporije biraju. I tako nastaju bajke. A pazi sad ovo, šta mi je čikasanko rekao, tako ja pričam, o smislu života. I sad kad kažemo o smislu života, ovi roditelji što su malo čas zinuli, ono, Pustili ti ih sad, vratiš ko... O smislu života, odnosno čemu moj i tvoj život služi. I sad to više nije stand-up komedija. To je stand-up... Drama. Nije drama, nego filozofija. Kako drama? Ovo je drama. Pa nema smisla života, bude drama. Joj, Bože, dragi. Stand-up filozofija. Dobro, tu uglavnom... Pa nemoj, to je, Bože, to je filozofija religije. Ovo je filozofija po smislu života. Po smislu života, dobro. E sad, sad stvarno slušajte čemu život služi. Čim utrgamo svi, i vi, to isto nazvam. Dobro. Život je kao neki alat. Recimo, kao šrafciger, kao tu ima i dama. Kao varjača, ako je, se varjača može smakati alatom. Alat kojim neko popravlja svet da bude bolji. Profesore, mogu ja samo nešto sada? Ja znam... Nisam ja profesor, ja sam učitelj. Nemoj da me unapređuješ, pusti, učitelj je bolje. Ja sam učitelj, učitelj. Zapravo. Dobro, ja sam, ima ona tvoja knjiga u kojoj piše šta je smisao života. Dobro. I ja sam tu čitao, knjiga, to je nešto prizemljena sreća, ali tako? Ali čekaj... Mogu ja, tu, da si dono, daj da počitam. Pazi, ti, tu, tu je za sreću. Da, daj da počitam. Čekaj, pa pusti da završim. Ajde, da. Molim te, mislim, ja, treba sad ja da završim i ti treba čitaš, pa nemoj pogledaj. Tu, ajde, evo završi ti dok ja nađem, ajde. Pa završi, gde sam stao? Mislim, neko seća gde sam stao. Ko da latke si stao? A, da. Švarci gori. Ali pari ga. Je to da ti ili ja? Ja ne znam. Ja ću sad da pročitam smisao života, evo. Ajde, ajde. Jel može tako? Ajde. Pa ti mene zezaš. Pa ne znam ko treba sad baš da ose zamisli, da se istakne. Zamisli da si svinja. Debela svinja. Evo, zamislio sam. Prasica. Prava pravcata rasna krmača. I zamisli da možeš da se zamisliš. Šta bi mislio o smislu svog života da si krmača koja može da se zamisli? I? Šta bi mislio? Mislim, šta tamo piše pisac, ne ti šta misliš, nisi ti prasa. Smelo tvrdim da jedna mudra svinja ne bi razmišljala o tome kome služi njen život, već kome služi čovekov život. To je dugačko. A siguran sam da bi, ja sam svinja, ne mogu da verim što ste meni, ja ste gledao godinama. Služio ih za uživanje, ima na drugoj strani, nismo se svinjali. Rasplaka se čovek, morat ću ja da završim. Šta bi rekla svinja, rekla bi... To smisli za to bi rekla, čekaj, to bi rekla. To kad mi pročistimo grlo, mi kažemo... Da. A svinja kaže...
Služi mi za uživanje. Pazi, to bi rekla krmača. Služi mi za uživanje. Živim da bih jela. Smisao mog života je uživanje. To bi rekla svinja. Svinja. A mi ljudi, šta bi mi rekli? Šta je sad, znaš šta ima i među nama ljudima... Svinja. Pa ne, nego koji se ponašaju tako. Pa znate onu poslovicu, ono, ajde sednemo ko ljudi pa se napijemo ko svinje. To znam. To znam. Čekaj, da si ti stvarno, evo reći ti sad meni. Ali nisam završio. Taj alat. O alatu se vrati. Znaš da mi je mnogo žao što nisam gledao Koleriću, Paniću, mogu kockice. Sad ti kažem. Taj je bio fini dečko, pazi. Alat. Život je alat kojim neko popravlja svet da bude bolji. Ko? Kažem ja. Roditeljima tamo, deci. Aha, roditelji. Ne. Sad si mi pokvario poantu. Ali poanta je neverovatna, jer roditelji sad su već u Beutu. Ja, doveli su tu decu na zafrkanciju. Mislio sam ja, Ivan Ivanović, da će se mu ne bude ha, ha, ha. Ne, pouka. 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 Ko? I klinci, znaš šta, čest bez zafrkancije viknu, Bog! Au. Burazeru knjiga. Ali, znaš, klinci viknu, Bog. Ali ja na to, pošto ja ne predajem ni građansku, ni veronauku, ni građansko obrazovanje, ja kažem, ne znam. Tomiči Kasanko nije rekao. Verovatno ne zna ni on. Ali u svakom slučaju čini se da neki životi služe dobru, a neki služe nedobru. To ste primetili. Neki služe nedobru. E, sad će, a u pozorištu se to najbolje vidi. I onda ljudi, roditeljima lakne. Jer ja onda odem i počne za frkancija. Gdje je lova u te priče? Znaš, pa lova je u uživanju. Znaš, ta svinjina priča da je uživanje smisla života i tih nekih ljudi, jer to uživanje, to je, sad počet ću da mucam koliko je sada ne postoji ništa drugo nego samo novac. A uživanje je u stvari taj mač s jednom oštricom. Ja sam se na tu jednu oštricu posekao jedan put. Nije, više puta sam se posekao. Kao zreo, kao polumlad. Znaš, je to ta uživancija. Svi se mi pecamo na uživanje, a treba nam lova. Lova nas lako peca dok smo još deca. Evo, opet moram puža da citiram. A, jasno je svima. To zna čak i ovca. Ljubav je važnija od novca. Ali to... Ovo je novac u malim količinama. To pošlo. Ali pazi sad ovo. To kad sam bio mlad, tako kao oni. To nisam znao. Ja sam se upecao, snimao sam jedan film Užička republika. To su svi gledali po 10 puta. Ja sam gledao 20 puta. I to je bio ozbiljan. Ne, to je postala navika. Ne znam da si to rekli, ali bilo obavezno. To je postala navika. Za državne praznike gledala se Užička republika. I to je bio ozbiljen honorar. I ja sam od uvek želeo da imam konja. Znaš, ono pravo konja i da sve to. Ne da idem na hipo, imam svog konja. Ja sam iznajmio kuću na selu koja imala štalu i kupio sam konja. I kako ti išlo konja? Misliš da li sam uživao? Da. Pa, misliš da li je jahanje kao pojava, uživanje? To misliš, šta si radio s konjem, otko zna mi se, jaho je se uživo, nemam pa... No, je sad pisale Branka Boli, uvo ima... E, slušaj, da ti kažem... Jaše konje, baš ga briga. Propustio si šlagvrt. Mogao si da me pitaš, pa je li jahanje uživanje? Je li jako dobro prijatelj? Pa nisam htio poznati da se... Ja sam iz vrtića, uopšte mi takve stvari ne padaju na pamet. Ja sam stvarno ovaj... Ja da sam ti, zamislite da sam ja rekao, pa je li ti jahanje bilo uživanje, svi bi se smeli ovdje, onda bi se očinio. Ja ne si izgovorim takvu stvar. Dobro je kad si navalio ti jahanje bilo uživanje. Evo još. Ne. Ozbiljno? Ne znam, nisam jahao. Nego sam da prostiš čistio štalu, da ne kažem ono što ispada. Ti sam sve radio. Pa znaš kako, ja sam imao pare za konja, nisam imao pare za konjušara. A još konj, ako niste znali, konj jede ko konj. Na kraju sam pao s konja i te polomio sam, sredio sam živu glavu, izvukao i prodao sam konja. A ta razna uživanja, ja sam napravio teniski teren, pošto nisam imao mnogo
novca od te Uđičke republike. Vidim, nisimo mogu. Ubiš i konja, sesko imanje i napravi teniski termin. Konja sam, prodao sam posle tog konja. Kupovao sam kukuruz. A ti si od konja kupio kukuruz, od kukuruza si kupio teniski termin. Ali teniski termin mi je dao gazda u pozadji da uradim u toj iznajmljenoj kući. Šta ti dao gazda u pozadji, ne znam. To se treba ti kažem, vidiš, to ja kad kažem, on je odmah vrate. Ja zato nisam to da ti kažem. Se vratio mi na teniski termin. Kako deca sa mnom, kako ljudi uz mene po detinje. Potpuno. Gazda je dao teniski teren. Pozadi i iza kuće mi je dao. Iza kuće ti je dao. Da napravim teniski teren, ali znaš kako, dao mi je traktor. I onda sam ja valjao to, traktor je ovako široko. Znate koliko je valjak širok? Valjak je širok, širok i težak. A ja onda onim jednim točkom gađam, pa onda, onda unazad, pa unapred, pa onda ako sve gađam, tako sam poravno teren, pa onda sam dovukao šljaku, ono, pa sam tu šljaku. Pa si dovukao pa kolege, sam, novinare na otvaranje. I onda otvaranje je bilo ono ludilo. Znaš, onda svi igrali tu tenis. Ja rekao, daj meni malo, kažem, ti možda igraš kad doćeš. Pa si igrao tenis? Nikad nijedan... A nisam igrao, pa igrao sam malo. Tu i tamo sa nekim klincima iz dvorišta, oko, iz susjednog dvorišta, a onda se ustanovilo da imam teniski lakat i to sve propalo. Tako da... šta još tu? Šta je mogu tu? Jednu rubriku? Pa, ja moram, ja... Čekaj sekund. Polako. O, tamo fino da se setim poante svega ovoga. Sada si dobio si teniski lakat, tako znam šta je sledeće. Imam jednu rubriku, kad nekome kažeš kockica, šta mu prvo padne na pamet? Može? Ajde vidimo. Hoćeš da vidimo i ovu drugu odmah? Ne. Neću. Bolje da šaramo, znaš, smešno, poučno. To je kao bioskop, onaj sam sa balkona kada kažeš šaramo. Znaš, kao ti. Da. Dobro, i onda ću ja sledeće pitanje, može? Prošlo konja, prošlo tenis, ostali su brodovi. Ti si batalio tenis, batalio si konja. Znači, još smo na uživanju. Još smo na uživanju, prešao si na jedrenje. Jedrenje je bilo super uživanje. Naravno, zahvaljujući moje radoholičarstvu, ja sam sve mogao to sve da izguram, ja sam napravio ta četiri katamarana i to je bilo super uživanje, ali opet to je, znači, nikad nisam imao pravog mornara. Znači, ja sam bio i radnik, i mornar, i kapetan, jedino što nisam kuvao, onda gosti su dolazili, ja sam jedrio na Dunavu i na moru, onda na moru drugari... Gdje spet iz dana dolaze, ne? U smenama se tu dolazilo, onda nemaju pojma. Onda da se ono da kažeš i volnu ništa, oni samo leže tamo okolo peškiri, pomade, čaše, sendviči, dune vetar, ja potrčim da spasavam nešto, sapletem se o Bruce Halter, mislim, izmu se sunčali goli, pa da šta, to nije privatna plaža, možeš go, znaš, možeš go, pa ovo dalje su od obale, nas potakne se i tako, tako da, ove, a najveći brod moj, kod Kule Nebojše je doživio brodolom, opalio ga šlep, u stvari, ono, sada ne pričam. Totalna šteta je bila. Bila je parnica, dobio sam proces, posle 23 godine. 23 godine? Pa dobro, nastavio će li moguće to 23 godine? Uča, učitelj, ja sam uča. Druže, uča, to je moguće 23 godine. Pa zato se kaže sudski spor, ne kaže se sudski brz. Čekaj, posle toga si uzeo i napravio si bazen, to znam. Ali pazi, napravio sam prototip bazen, sam napravio 9 metara. To možete svi da probate, to je fantastično, užasno jeftino. Platio sam 100 evra da mi jedan radnik iskopa šanac dugačak 9 metara. U 9 metara možeš da plivaš ozbiljno i da se ono okreneš i odgurnjavaš. Ja mogu i u 3. Dobro, ide. Pa sad baš u 3, mogu bi da roniš u 3. Širine samo toliko da možda plivaš delfin. Gore. Tako je širok, bio i dugač. Šanac, jendek se to kaže u Zrenjinu. A dole ovako uzan, znaš, kao korito. Pošto dole nema se s rukama, dole se skupe ruke, znaš. A ti plivaš, ti hodaš i radiš ovako. Onda se uštedi i voda i grejanje te vode i sve i bilo je super. A dubina velika. Tako da, znaš, može da se skače. Bilo je super, na otvaranju su isto bili novinari. Cijelo, 13 puževaca bilo unutra, ono, veselje okolo isto, daš ono, piće roštilji, znaš, ono, svi u bazenu, ja im donosim ove piće, onda oni odu, onda ja opet spremam. Dobro, čudi me da si naprije i onda se, tu se otkrilo da je bazen je, možda, a to sam joj čitao od ovi bogati ljudi, da im je bazen najveći trošak. I zbog grejanja, i zbog filtriranja te vode. Onda kad ljudi odavno na to... Ima ono što čisti, ono će gospođu da dire. Ja sam gledao filmujeva. Dođe, očisti bazen i prava gospođa. Zamisli si. Da, dobro je da si... Doviđenja prijatelja. Tako da je prototip je propao, ali je u funkciji pokazao... Zato ti se zove prototip, še propao. Da nema, da je to sve...
A si movio nekad? To na velike stvari, ali mi se u stvari isto zatrpavamo i malim stvarima. Znaš, i onda nam zato treba lova, znaš, i ja tako dalje. Ja ti kažem da je lova najbolji. A za avion, žena mi je rekla, ako napravim avion, ovaj, da ću se razvede, već je bilo do ovde svih pravljenja. A ja u kockici, ja snimao sam ono sa onim zmajevima. To sam vidio da mogu da napravim. Ja bih bazen još i pravio zmajevi. Da sam vidio da mogu da ga napravim sam. Ali ne, možda bi se to stvarno, da ne davim to. Ali to sam mogao, pošto sam ja taj, znaš, mogao bi da napravim taj avion, ali... Znaš šta, za avion ti još gore. Za avion ti treba aerodrom, treba ti pista, treba ti... Da. I stewardese. Ja znam šta treba. Dobro. Ja ne mogu, stvarno. Evo, Ivane, meni ne padaju na pamet stewardese, samo vaspitačice. Eto, samo vaspitačice. Ima neka vaspitačica večeras ovdje? Ne, ima Brankica. Šta ti si muškarac, bro, šta je s tome? Ti možda budeš vaspitač, takvi nas ne zanimaju, samo vaspitačice nas zanimaju večeras. Dobro, evo, ja sam shvatio. Znači, kako kaže ova tvoja pesma? To zna čak i ovca. Ljubav je važnija od novca. Dobro, saznali smo šta je smisla života, imamo još jednu rubriku, možemo pogledati, je to okej? Obavezno. Imamo sad, ti si imao onaj divan song, u svetu postoje jedno carstvo, u njemu cara je drugarstvo, to su svi puno voleli. I nama je palo na pamet, sve kad bi mi dali javnim ličnostima da čuju tu pesmu, na šta bi oni prvo pomislili. Svako ima neko svoje carstvo. Pa da vidimo ko šta pomisli kada čuje pesmu u svetu postoje jedno carstvo i koje je carstvo za ljude ove različite. Dobro, da se vratimo na knjigu. U tvojoj knjizi piše tačno šta je smisao života. Da je smisao života sreća, a tako? Ta knjiga će sve da razreši, ali hoćeš mi kažeš mislim, da... ne bih sada ulazio u ovu tako pretjerano ozbiljnu priču, iako je ovde isto sve šaljivo napisano. Mogao bih da dam neku kratku definiciju sreće. Da, ali neću, zato što, evo, ako piše, imam kratku definiciju. To ovde isto piše, kad nego na početku. Ne, razine, da pročitaš do kraja. Imam kratku definiciju, ali neću da ti kažem gde se nalazi u knjizi, ili bi odmah pročitao i bacio knjigu. Ne, pa nisam ja tako. A to, ma ne kažem ja to tebi, ja to kažem on čitao. A, njima kažeš, dobro, dobro, dobro. Oni su tako. Fiktivnom čitaocu, ali ta definicija će postati tvoja tek onda kada pročitaš celu knjigu i prihvatiš čitavu primenjenu filozofiju koja do tog stava dovodi. Dobro, gde možete nađe knjiga? Nigde. I to mi je drago. Svi nešto bi da reklamiraju preko ove tvoje emisije, što je cool. Velika gledanost, nema šta. Ova knjiga je rasprodata, ali ima dobar fazon. Ja ću nastavit ću da pišem, pošto treba da napišem o tome kako sam ja shvatio da sam učitelj. Jer tek kad shvatiš ko si ti zaista onda... Onda budeš totalno srećan. Ti ne znaš ko si, ja ne znam. Ja kao da sam srećan, a? I napisat ću taj prošireno izdanje, bit će negde na jesen, ali za nestrpljive imam nekoliko komada. U pužu, ali neću da prodam, nego kao biblioteka. Dođeš pozajmiš, pročitaš, vratiš. Pa stvarno vrati kim? Da. Znači, dobro, ljudi dolaze u pužu. Dobra, kad napišeš što hoćeš da dođeš ovde da izreklamiraš? Napravit ćemo ti jednu posebnu emisiju u Pužu. U Pužu? Da ja reklamiram tebe. Na Bini tamo. Da, pa naravno. Možda mi deca dobacaju. Znaš, onaj mali... Ti imaš sada decu baš za Puža. Znaš, šta mi Bucko viko, on iz prvog reda, ne možda veriš. Razmislit ću da ću doći ponovo. Pazi, da nemoj da propuštaš. Ej, ne. Pa ne, žao mi je svakog bića koja ne gleda Pužića. Važi i za velike i za male. Evo, ja mogu da izreklamiram nešto ovde. Ja reklamiram pozorištance Puž, dovedite svoju decu, idite vi, bit će vam super, zaista. Možete vi koji nemate decu, a spremate se za decu, dođite pogledate predstave, bit će fem... Šta se smiješ ti? Imamo za kraj, stigla nam je pošta rubriku. To nam publika šalje ove videomaterijale i fotografije. Gledao si nekada emisije? Dva puta, pa morao sam se spremiti. Dva puta, dva, četir puta, osam, trije, šest. Mnogo ti hvala, puno mi znači tvoja podrška, majke. Gledamo rubriku Stigla me pošta, mesto broj 5. Branko, za kraj čućemo čuvenu pesmu, ali tako, obećao si mi. Da ne bude. Nego. Dobro. Ti ćeš, ideš samo do benda, ja samo za kraj moram nešto kažem tradicionalno. Dobro. Gde ste spremni, jeste? Stvarno smo hteli večera da zovemo goste i... A
ali nismo mogli zato što ovde caruje drugarstvo. Sljedeće, 21. i 5. sreće s Sinom Ivanovićem za kraj. Branko Kockica. Šta smo vežbali? Od ovog vašeg pljeskanja ne mogu da vas čujem kako pevate. Ništa pljeskanje nego pevanje. 3-4 sad. U svetu postoji jedno carstvo. U njemu caruje drugarstvo. U njemu je sve lepo. U njemu je sve nežno. U njemu se sve raduje. Tamo su kuće od čega? Od čokolade. Njam, njam, njam. Prozori su od čega? Od čokolade. Njam, njam, njam. Tamo svako radi ono što hoće. Tamo raste svako voće. U svetu postoji